Vidimo te, stigla si u društvu zgodnog momka. Ko je to? To je jedan naš jako poznati DJ. Aha. DJ Pavlec. Neo Pavlec. E, znaš da te Boža čeka sa grickalicama, čokoladama, sokovima, da budete zajedno u sobi? Medvedićima. Kako medvedića? Kupio ti je za sebe i za njega jednog medvedića, to ste vas dvoje, da. Ja to nisam znala, evo majke, ja to nisam znala. Prvi put čujem sada od vas, nisam ni znala da mi je kupio medveda, niti da me čeka, ja sam sa mojom sestrom Emom u sobi, tako da niti me on čeka u sobi, niti... Ali kupio je punu kesu, veruj mi, Kinder, rekao da ti to voliš i... Da, volim Kinder Bueno. Ako je Kinder Bueno, Kinder Bueno, Kinder čokolade, sve. Čekaj, šta će biti s tom pričom, jel si otvorena da s njim nešto bude ili ne? Ja mislim da neće biti ništa za sada, prosto... Mislim da je previše i rano da pričamo o tome, ja i on se generalno, mi ne znamo toliko, znamo se previše površno da bi od toga sada nešto bilo. Možemo da pričamo u nekom skorijem periodu, u svakom slučaju družit ćemo se, pa ćemo vidjeti kuda sve to vodi, mada od te priče za sada zaista nema. Dobro, ali dala bi mu šansu, nije baš... Pa nije. Ne, ne, ne. Čekaj, ti se on ne dopada ili šta je? Ne, nisam rekla da mi se ne dopada, prosto on je moj kolega, mi se znamo eto tako površno, ja njega mi ne poznam dovoljno da bi ja njemu davala bilo kakvu šansu. Ali on tvoj tip negdje ili što? Recimo, ti znaš koji je. Pa zato mu ne daje šansu, to je to. Ja dala izjavu, eto o tome, što se toga tiče. Ali bi nam otkrila ko je tvoj tip? Jedini dečko za kog sam rekla da se meni lično sviđa, kao stav, karakter, ponašanje i izgled je Peja. Aha. Hoćeš da budeš Zlatina snajka, boga mi. Pa, ne znam. Ja bih voljela da uđem, ako uđem još bolje, čisto da upoznam dečka. Voljela bih da ga upoznam, da popijemo kafu, da porazgovaramo, popričamo. Niti tu ne želim da pridajem sad nešto previše značaju da će da bude nešto, nisam ja to rekla. Ali rekla sam samo da mi je dačko presladak ovako, da je prijatelj i da bi voljela da popijem kafu sa njim. On je neko sa kim bi svaki dan pila kafu. I sa Zlatom, verovatno, ako se nešto desi. Je, da ti kažem, neko meni je juče hvala na pamet šta je Zlatan porasao, no Zlatan kao ja radim. Wow, eto vidiš. Zlata je 13. jula, ja sam 19. jula, tako da ne sumnjam da bi se slagala. 100%. Dopada čim se istraživala i majka. Ne, nego je meni jedan novinar juče to pomenuo. Ja sam baš onako pomislila, ja budu imam njen poster iz 82. Stvarno? Ne znam koji je tako, i kad je više njena prva pesma. Uglavnom mi razmišljam se tako i ne znam šta je ta žena horoskopa, ja opsednuta horoskopu, ja pogledam... Znači možemo da očekujemo tamo da praviš haos na Zlatinu pesmu? Mirišeš na nju i zagušljivo. Da, tamo praviš haos na Zlatine pesme. Zoveš je u snu, sve više si njen, ti si zaljubljena. Tako je. E sad mene zanima, hoćeš sad reći, Boži, da nema ništa te priče. Da čovjek ne kupuje me slatkiše, da ne pati, da se ne troši. Ali ja nisam znala, evo, ja sad ne znam da li vi mene... Pa nije se on potrošio taki. Pa taki se potrošio, ali opet čovjek ga i na adu, sobu je spremio za tebe, slatkiše, sve. Ugođe je potpuno. Jer vi mene zezate? Ne, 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 pokazat ćemo ti snimke, evo. Evo, ja bih baš voljela da vidim. Vidjet ćeš, evo. A ti mu lomiš srce, evo sad već na početak. A ne lomim ja nikome srce, ja nikome prvo nisam dala nadu da bi mu srce. Ako stupiš u vezu sutra sa Pejom, možemo li da očekujemo seks pred kamerama? Ne, seks pred kamerama nije i mislim da on je osoba koja je za seks pred kamerama. Nije tako vaspitan, barem meni deluje tako, a isto tako i sumnjam da je Peja osoba za vezu Miljana. Mislim da od toga ne možda. Da se družimo. A nisi čula za onu njegovu priču da je imao seks u live-u, da su ga svi gledali na Instagramu? Pa imao je se, da, mali Peja je imao seks, a live je bio upaljen i eto... To baš nekako. Sve se snimilo. Evo, to baš nekako. To je on pričao? Evo ga zgodni dačko o kom ste pričali malo pre, jer ste izgledali lepi, šarmantni. Ja mislim da svako ima pravo da sa svojim tijelom radi šta želi, to je pravo izbora. Za mene abortus nije ubistvo, mislim da trebaš da budeš psihički i fizički sposoban da o tom detetu vodiš računa pre da prosto rodiš to dete. Ona ako se smatra nesposobnom za to, onda ne treba, mislim... A što misliš, što Zola to 4. put radi? Šta radi on? Napravi detu. On je težak reality igrač. On je opasan reality igrač, igra se sa njenim emocijama, ona je devojka jako emotivna, to se vidi, to već svi itekako dobro znaju, tako da mislim da se on samo manipuliše manje više tim njenim emocijama zato što zna da od nje može jako dobro da zaradi I da prosperira sa njim u pozitivnom smislu I svestan je toga da bi veza sa bilo kojom drugom osobom, osim sa Miljanom, za njega bila totalni fijasko I da bi to bio promašaj za njega u tom smislu njegove karijere. Tako da on se drži Miljane kao pijan plota, Miljana je toliko već više I zaljubljena u njega I boli ga. Ja mislim da je to već nije ta zaljubljenost, jer 4 godine si sa nekim 5, koliko one sa njime više ni ne znam, nisi više ni zaljubljena, ti njega voliš faktički, da li ga voliš bolesno, obsesivno ili ne znam nijekako već, to je druga stvar, nećemo u to ni da ulazimo, ja psihijatar nisam, ali što se tiče Zole, Zola je svestan da njemu bez Miljane nema niti realitija, niti para, niti honorara, niti bilo čega drugog, tako da Miljana njemu sve. Hvala, srećno. Samo da te još malo uslikam.